Poštovani gledalci, dobroveče. Kada vidite uspešno preduzeće, treba da znate da je neko ko se nalazi na njegovom čelu nekada imao hrabrost da donese važnu odluku. Isto je, verujem, i sa uspešnim državama. Dok jedan broj ekonomista tvrdi da našoj državi preti bankrot, ima i onih koji tvrde da se našoj državi bankrot već dogodio. Večerašnji sagovornik naše priče, dr. Daniel Sjetičanin, kojem želim dobroveče. Dobroveče. Tvrdi da se to dogodilo na slučaju smanjenja penzija. Da vas predstavim, gospodine Sjetičanin, gledalcima naše televizije, vi ste profesor Univerziteta Singidunum i neko kome nije strana ozbiljno izgovorena javna reč za koje čvrsto stojite. Naravno da je to važna osobina svakoga ko pokušava da govori o onom što sve tišti, o opštim problemima. Mada sad više problemi ne smije da se pominju, sada se sve to zovu izazovi. Nema više problema. U novogovoru evropskom ne postoji reč problem, postoji samo reč izazov. Prema tome, ono što smo ranije zvali problem penzija, to je izazov. Ono što smo zvali problem socijalnog sistema, to je izazov. Ono što smo rekli problem likvidnosti, finansijski problemi, to nisu više problemi, to su sve izazovi kojima neko treba da odgovori. Sve to što ste pomenuli možda bude tema za sebe u okviru večerašnje emisije, a ja biram da ovu započnem pitanjem stanja javnog duga. Mene je uplašio podatak da javni dug svake sekunde raste za 92 evra, dnevno svakog sata za 330 hiljada evra, a dnevno 8 miliona evra. Da li su to tačni podaci? Ja ne znam, ne mogu da se računam sada kako ste vi to računali po sekundi, koliko u satu ima sekundi, koliko u danu ima sati. To su podaci sa jednog od... Moguće je da su... Uglavnom, kako god, istina je da je naš javni dug veliki, a istina je da je naš uvoz mnogo veći od našeg izvoza, otprilike oko 20%, i to ne ove godine, i to ne 5 godina unazad, nego desetinama godina unazad, dakle skoro od 2000. godine, kada nam je dozvoljeno da uvozimo i slobodno izvozimo, naš je uvoz mnogo veći od izvoza, a naši troškovi su, dakle dvostruko je veći naš uvoz od izvoza, po pravilu, a naša proizvodnja 20% niža od naše potrošnje. To znači zadužujemo se svake godine za 20% onoga što potrošimo. Šta su po vama najveći problemi srpske ekonomije danas? Znate, najveći problem srpske ekonomije jeste jedan i samo jedan, i to godinama unazad. Problem i najveća teškoća srpske ekonomije je što je privreda pod strašnim pritiskom političara. U kom smislu pod pritiskom političara? Umesto da deluje pravni poredak, umesto da političari brinu samo o tome da li sudovi rade svoj posao efikasno, da li policija radi svoj posao efikasno, da li institucije koje treba da obezbede ugovor i svojinu rade efikasno, to je za svako onaj ko je nešto kupio, to i plati. Država o tome baš i ne vodi mnogo računa, nego se neprekidno trudi da usreći ili privredu ili svoje građane, a pošto ne može da usreći celu privredu, pošto ne može da usreći sve građane, na kraju se ispostavi da usreći svoje partijske kolege, svoje prijatelje, kumove, pašenoge, burazere, školske drugove, tako da je kod nas politika postala glavna komponenta privrede. Koliko je to opasno? To je opasno upravo onoliko koliko vidite po onome što se događa. Zašto je to opasno? Zato što se niko ne usuđuje da se bavi privrednim poduhvatima, osim ako ima dobra leđa, kako to obično se u narodu kaže, osim ako ima poznate ili u opštinskim strukturama, ili u republičkim strukturama, ili u nekim jakim partijama, juče Dinkićevo i danas naprednjaci. Dakle, smenjuju se partije, demokrate također, ni jedna partija tu nije pošteđena, ni jedna nije pošteđena. Uglavnom, kod nas se privredni poduhvati uvek jako oslanjaju na ono što je politička podrška. A i političari im u tome daju za pravo, jer se neprekidno smišljaju sve novi i novi načini kako da pomognemo privredi.
Potrebni su nam strani investitori, ništa, kaže političari, mi ćemo pomoći strane investitore, mi ćemo im dati subvencije, mi ćemo im dati besplatno zemljište, mi ćemo ih privući jeftinim električnom energijom, a nećemo dozvoljavati poskupljenje električne energije. Dakle, mi ćemo im jeftino prodavati opremu, hale, sve ćemo raditi samo da dođu. I sada kada se neko naše preduzeće prodaje, obični ljudi, a i svi se pitaju, i to s pravom, da je najbolja cena ona da preduzeće damo i uz njega što manje da damo. Odakle to sve uvreženije mišljenje da smo mi sami mnogo lošiji upravljači nego neko ko bi došao iz belog sveta? Pa, znate, moram reći da budemo ozbiljni analitičari, i to uverenje ima uporište u mnogim stvarima koje su se do sada događale. A kad smo prestali da budemo dobri? Dobri upravljači. Znate, moram nešto da vam kažem. Da smo bili dobri upravljači, ne bi nam se dogodilo ono što se desilo, a to je da su mnoga preduzeća jednostavno izgubila pojam o privrednom računu. Odjednom se pokazalo da je veliki broj preduzeća, tada društvenih, državnih, ili ima previše radnika, ili ima loš proizvodni program, ili ima neku tehnologiju koju je preskupo platilo, kao na primjer Smederevska železara, pa ne može da izađe na kraj sa dugovima. Dakle, privredu smo imali koja se neprekidno oslanjala na pomoć, kako se tada zvalo, šire društvene zajednice. A kako je moguće da nekad... A to se prevodi, to su poreski obveznici. Da, doba o kojem govorite, pretpostavljam doba socijalizma, nije postojalo nešto što se zove podvlačenje crte na kraju godine, na kraju budžetske godine? Pa podvlačilo se crta svake godine i konstatovali su se gubici, ali neka ozdravljenja su podrazumevala smanjivanje proizvodnje ili otpuštanje radnika ili smanjivanje plata ili menjanje štaba odnosno tima koji upravlja preduzećem, a to je, pošto su te timove postavljale partijske strukture, kao što ih i danas postavljaju partijske strukture u državnim organizacijama, to se uvek pokazalo kao društveno neprihvatljivo. Kad je bilo društveno neprihvatljivo, znate, ekonomska istina uvek izbije na videlo, kada radnici kažu mi ne tražimo ništa drugo, samo da radimo. A onda kada ih pitaju, u mnogim preduzećima se to desilo, ali naša uprava je zaposlila veliki broj radnika, trebalo bi jedan deo da bude otpušten, jedan deo da smanji plate, a jedan deo da radi u jednom sistemu organizacije koje je teži, onda su se postavljali ozbiljni problemi koje jednostavno društvo u celini nije moglo da reši. Kapitalizam je efikasan i zato što je strašno surov. Ali u toj surovosti on je imao neku svoju vrstu pravde, a ta pravda je da svako može da radi i da pokreće posao i svoju poslovnu inicijativu u okvirima zakona. U okvirima da ono što kupi mora i da plati. Socijalizam je dugo tavorio i preživljavao i mnoga preduzeća na osnovu toga što su dugovi nisu plaćali, a kredite je jela inflacija. Na toj osnovi ne može da postoji preduzeće. I sada je došlo ono što ste vi lepo rekli, hajde da podvučemo crtu svake godine. Kada podvučemo crtu svake godine, ispostavilo se da mnoga preduzeća ne mogu da sopstvenim prihodima pokriju sopstvene rashode. Šta raditi sa tim preduzećima? Sad dozvolite meni da uzem ulogu voditelja pa da pitam vas. Šta uraditi sa preduzećem koje svojim prihodima ne može da pokrije rashode? Odgovor na to ćete mi dati. To preduzeće treba da nastavi sa radom sve dotle dok pokriva svoje one varijabilne troškove. Šta to znači varijabilne troškove? Ono što kupi za tu godinu da može i da plati. A šta kad... To je pozitivna nula. To nije pozitivna nula, to je gubitak. Jer to preduzeće vremenom gubi svoja sredstva. Sredstva se amortizuju, a ne kupuju se nova koja bi ih zamenila. To je put u gašenje.
I vi biste rekli, pa ništa, neka se gašle, ali dok ne pojedu svoju tu amortizaciju, proći će 2, 3, 4 ili 5 godina. A šta kada više troši operativnih troškova, znači za plate, za energiju, za sirovine i sve ono ostalo, sem amortizacije mašina i zgrada, šta kada troši više? Pa onda to je besmisleno proizvoditi, oni stvaraju samo štetu. Ja kupim platna za 1000 dinara i napravim košulju za 800 dinara, šta biste mi rekli? Odmah ga zatvorite. Ako kupim platna za 800 dinara, a prodam košulju za 1000 dinara, vi biste rekli nastavite sa radom. Ali da li sam ja u dobitku? Nisam, jer me amortizacija šivaće mašine košta 300. Znači, ja sam u gubitku, ali još uvek mogu da nastavim neko vreme sa radom. Ali to je put u kraj. Međutim, istina je da se kod ovaj rezon, pa zar ćemo ljude ostaviti na ulici? Pa najveći je trošak kada se ne radi. E pa kad je najveći trošak kada se ne radi, onda dolazi, onda se gura, dokle god oni koji pozitivno posluju, mogu da nadoknade troškove onih koji negativno posluju i onda se stvar izravnava. Moguće li duže? Može i duže. Kako duže? Pa, mi smatramo da će naši unuci biti pametniji, efikasniji i preduzimljiviji. Pa kažemo, pa dobro, mi radimo stvarno sa gubicima, mi trošimo više nego što proizvodimo, ali naša deca će biti fantastična i mi ćemo se zadužiti. Pa ćemo i dalje trošiti više nego što proizvodimo i zaduživaćemo se, a njima ćemo ostaviti dugove. A oni će to sjajno da plate. Međutim, to nije dobar rezon. Možda oni neće moći da plate. Onda se neko seti i kaže, pa ništa, prodat ćemo ovo što imamo, kao što smo mnoge fabrike prodali, pa ćemo izmiriti svoje dugove. Ali ako to nije dovoljno, ili zbog toga što prodajemo sve odjedanput, kakva će biti cena? Kad njih 30 u ulici prodaje automobil, kakva će biti cena automobila u tom gradiću? Mnogo niže od realne. Niže od... E, tako su naša preduzeća prodavana. Ne zato što je nas neko mrzeo ili prevario, nego zato što kad se sve odjedanput prodaje, onda je cena bagatelna. Čitala sam jednu vašu odličnu analizu upravo na tu temu zaduživanja. Kažete kako niko od naših vlasti ne sme da postavi pitanje svetskim bankarima i tih 20 korporacija koje vladaju svetom. Zašto ste nam, jeste li bili svesni da naša zemlja neće moći da vraća kredite kad ste nam ih davali? Takvo pitanje postavila nedavno Grčka Siriza svetskim bankarima. A sve ovo pričam da bih ilustrovala tim zaključkom da su oni verovatno u startu bili svesni da kredite nećemo moći da vratimo, ali da su sve vreme imali na umu prirodna dobra koja poseduje ova zemlja i ne samo prirodna, sve ono što može da ode kao zalog za te kredite koje ova država više nije u stanju da vraća. Vi ste postavili dobro pitanje, a zašto su oni te kredite davali? Da li je moguće da su velike banke, kao što je Societe Generale, kao što je Erste banka, kao što su sve te velike strane banke, Intesa i druge, da li je moguće da su oni mislili da je sve to normalno i da je to sve u granicama normalnog i da daju kredite i našoj privredi i našim građanima i našoj državi i da pritom smatraju da će te kredite jednog dana država i građani i privreda moći da vrate bez pomuke? Nisu. Oni su znali da to neće moći da vrate. Ali su ponavljali scenario koji nije kod nas prvi put primenjen. Veliki. Ja stalno ponavljam da se mi pridružujemo većini kolonizovanih, porobljenih zemalja. I sad već možda bi mogao reći mi smo se pridružili, a do pre par godina sam govorio mi se pridružujemo. Oni koji su čitali Johna Perkinsa ispovest Bio sam ekonomski ubica,
oni su tačno videli scenarija kako vaši učesnici u stvaranju Vašingtonskog konsenzusa porobljavaju zemlje. Počev od tog ekonomskog porobljavanja. Da, poenta je da se u prvoj fazi zemlja zaduži što više, ne po mogućnosti, nego svakako mnogo više nego što može da vrati. Onda se vrši pritisak na vladu da se ti krediti počnu vraćati u ozbiljnim porcijama, a znalo se da neće moći da ih vrate, a onda se preuzimaju resursi te zemlje. Divno je ako ta zemlja poseduje naftu, divno je ako ta zemlja poseduje bakar kao Čile ili naftu kao Venecuela i Libija ili kao Irak. Divno je ako ta zemlja poseduje neke druge minerale, rude ili ako je ta zemlja važna kao strategijska lansirna rampa prema zemljama gde se nalaze ti resursi. Nesumnjiv je interes tih 20 korporacija da se dođu, oni to i ne kriju, oni to pošteno i javno govore, da je porobljavanje Rusije zadatak kapitalizma kao sistema, ne zato što mrze Rusiju, nego zato što smatraju da resursima u Sibiru ne treba da raspolaže jedna država, nego 20 korporacija koje su lideri svetske proizvodnje, to je van svake sumnje. Svetske finansijske korporacije smatraju da su izabrane da budu lideri svetske proizvodnje, potrošnje, raspodele, razmene i celokupnog ekonomskog života i da zbog toga oni pre ili kasnije na miroljubiv ili nemiroljubiv način ili čak svetskim ratom moraju doći u posjed sibirskih resursa. Oni smatruju da je to njihovo prirodno pravo. Šta će se nama desiti izabrani. Naša nevolja je što prvo veliki broj građana I u svest, nama je mentalni sklop takav da kažemo, pa možda i bolje, veliki broj građana tako misli, da stranci upravljaju našim resursima. Šta fali, ne znam, Fincima, šta fali Holanđanima, Nemačkoj, šta fali, pa i kod njih je američki kapital, šta fali Južnoj Koreji, šta fali Japanu i tamo američki kapital. Baš je fino, ono što mi vidimo, šta fali Italiji, i tamo je američki kapital. I vrlo često ćete sresti ljude i u našoj zemlji i u susednim zemljama, u Hrvatskoj, u Sloveniji, u Makedoniji. Kažu, ja samo kad bi Nemci došli, to bi bilo fantastično. Eno, bili smo u Nemačkoj, narod stvarno jedan, prvo čisto sve, uredno, doterano. A pogledajte kod nas fasade, pogledajte ulice izrovane, pogledajte ovo, pogledajte infrastrukturu, grozno. A mi pričamo o Beogradu na vodi. Veliki, sa istim tim rezonom, što bi bilo fino da dođu Arapi pa da naprave ovde Dubaji. Je li tako? To je ideja Beograda na vodi. Mi ne možemo da napravimo tu metropolis, jer nismo ga mogli za 10, 20, 30 godina, koliko postoji taj projekt, na istom mestu napraviti. Mi ne možemo da srušimo, da izmestimo ovaj železničku stanicu. Mi ne možemo da izmestimo prugu. A znate kada je o tome bilo govora i to sa najvišeg mesta? Prilikom otvaranja mosta Gazela, ja se sećam crno-belog televizije jer druge nije tada ni bilo, kada je drug Tito rekao Branku Pešići, ovo treba skloniti. To pre 50. godina. Pa, tako, skoro. Skoro. Verovatno, ne znam kada je Gazela, zaboravio sam koje godine je otvorena Gazela. Vi se verovatno niste ni rodili tada. E, od tada živi ideja da tim nekim takvoj infrastrukturi nije mesto na Savskom tom prilazu, na Beogradskom prilazu Savi. Prema tome, kada 50 godina ni urbanisti, ni Akademija nauka, ni uprava grada Beograda jedna, druga, treća, ni diktatorska, ni poludiktatorska, ni demokratska, ni kvazidemokratska, nikakva nije uspela to da pomeri, prirodno je da se rodi ideja u nekoj glavi, dobro će biti da to urade stranci.
američki kapital preko arapskog kapitala ili arapski kapital. Mi u tom više se poreklo kapitala nigde ne zna. To je to otprilike, to je osnova ideje ba bolje stranci. E sad, svi znamo kad stranci preuzmu stvar u Južnoj Americi, kako završavaju razne Nikaragve, koje imaju veći društveni proizvod malo od nas, kako Bolivije, kako završava Kolumbija, kako njihovi predsednici od agenata CIA postaju glavni dileri droge, od dilera droge glavni zarobljenici američki. Dakle, kako se uvode diktature u tim latinoameričkim zemljama? Morate imati na umu nešto što je istina, da američki kapital kada ozbiljno razmišlja, pa ne vidi nas ni kao Dance, ni kao Holanđane, ni kao Fince. Ne kažem baš da nas vide sve istopljene u sapun, dakle, da, kao što je Hitler hteo, Slovene ćemo sve da pobijemo i sve ćemo da ih pretopimo u sapun i neko vreme ćemo se sapunati, posle toga ćemo se neće više ni znati ni za Ruse, ni za Srbe, ni za Jevreje, ni za mnoge druge narode. Sve ćemo ih pretvoriti u sapun. Ali ni ta ideja nije njima daleko od mozga, jer mnogi od njih, a to njihova propaganda i otvoreno govori, isključivo o Srbima i Rusima kao remetilačkom faktoru u svetu. E, ono što nas čini, Srbe čini nervoznim, to je naša sudbina Indijanaca. Dakle, Amerikanci su već pokazali kako čitavu jednu rasu, ne jedan narod, nego celu jednu rasu mogu da istrebe. I Indijance su gotovo istrebili. Slobodno možemo reći da su ih istrebili. Zato što su smatrali da su remetilački faktor. Nevolja je što i nas smatraju remetilačkim faktorom i nevolja je što se mnogi od nas mire sa tim, verujući da neće to baš tako biti u 21. veku, ali slučaj Libije i ovih silnih nesreća koje su napravile američke službe i u Libiji, i u Jemenu, i u Siriji, i u celom tom području Bliskog i Srednjeg Istoka, sve nas to čini nervoznim partnerima. Jer mi znamo da nismo partneri tipa Holanđana i Danaca, nego da smo partneri tipa Libijaca i Iračana, kojima je namenjeno verovatno masovno, da kažem, bar reduciranje, ako ne istrebljenje. To je, naravno, dosta mračna prognoza, ali po svemu što se manifestuje, što se stvara u propagandi zapadnoj, u svemu tome mi vidimo jednu takvu svoju sliku u ogledalu, njihovom. Pogledajte hollywoodske filmove, svi su oni delimično propagandnog karaktera, ali svi, čak i kad su ljubavni, čak i kad su akcijani, čak i kad su... Oni stvaraju o Rusima i Srbima sliku nečega što smeta njihovoj civilizaciji i što treba eliminisati. I to fizički. Prema tome, za nas onda nema isti značaj kao za neku Finsku ili neku Holandiju, ulazak američkog kapitala i ulazak nemačkog kapitala. I ono što se za nas to... Mi bismo voleli, čak bismo i pristali, verovatno, mnogi bi pristali na robovanje onog tipa. Ali teško mogu da se pomire sa sudbinom Indijanaca koji kruže oko logora, oko položaja američke vojske, a ovi ih pucaju na njih kao glinene golubove dok i poslednji ne padne. U tim mračnim prognozama, mislim da, bar se nadam da nisu prognoze, nego prosto projekcije. To nisu ni prognoze, nisu ni projekcije, ne daj Bože da se prognoze, moram da se pomerim s mesta. Nego to je jedna analiza njihovih stavova o nama. Kad bi to bile prognoze, to bi bilo strašno, ali objektivno, po svemu što vidimo u literaturi, u ekonomiji, u vojnoj doktrini, u medijima,
u emisijama, jeste zaista guranje nas u jedan primitivizam koji vodi istrebljenju. Ali se ja nadam da to nije prognoza i ako pažljivo analiziramo tu stvar, i već kad im kažemo da smo svesni da je njihova slika o nama takva, ili nek nam objasne da nije. Cinizam, nisam spominjao cinizam politike prema Srbiji, gde se stvarno ponašaju kao prema plemenu urođenika, usto nepismenih da pročitaju bilo kakav ugovor, jednostavno oni sa nama razgovaraju jezikom nasilja i, nažalost, time bude kod nas, kod onog svesnijeg dela, da će se jedino nasiljem takvi odnosi moći promeniti. Kakav je vaš utisak, kako se aktualna vlada bori s tim? U trenutku kada ova emisija bude emitovana, navršit će se i godinu dana rada ove nove vlade, ali praktično je ova vlast na vlasti skoro 3 godine, u julu će biti 3 godine. Pa, znate, ono što je, ja ne bih naravno da poštedim ovu vlast kritike, ali moramo znati da glavne odluke oni i ne donose. Strani savjetnici našu vladu savjetuju samo o tome. Ko donosi odluke u ime naše vlade? Ne samo naše, nego u ime mnogih vlada odluke donose velike korporacije u Sjedinjenim Državama i Evropi. Ali reč je po nekima o 10, po nekima o 20, po nekima o 30 velikih korporacija koje srećom nisu baš suviše složne, pa se u tim pukotinama njihovih interesa mogu udenuti i neki interesi slabijih, ali ti gospodari svetskih ekonomskih tokova, bankari, oni donose sve krupne i sve važne odluke. Počev odluke o svetskim integracijama, pa odluke o finansiranju, pa odluke o periodima velike potrošnje. Mi smo u jednom periodu, opet našom voljom ili bez naše volje, bili u periodu prekomerne potrošnje. Godinama, desetinama godina. Od 2000-te pa do skora vodila se politika, pa i sada se vodi, zaduži se, prodaj i potroši. Zaduži se, prodaj, potroši. Ako ne možeš više da se zadužiš jer ti ne daju kredite, pa prodaj nešto. Prodaj cementare. Prodaj, ne znam, Telenor. Ne Telenor, nego zvao se drugačije. Telenoru. Mobtel. Sada prodaj Telekom. Prodaj EPS. Kada sve to bude prodato, pa sad je na redu, sad se došlo na red velika poljoprivredna dobra. Telekom još uvijek nije prodat. Telekom još nije prodat, ali tek što nije. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Ja sam protiv, naravno, jer to je najrentabilnija naša kompanija. A još jedan razlog, ja često navodim, država sebe smatra nesposobnom da upravlja Telekomom. Ali se ne smatra nesposobnom da upravlja novcem koji će dobiti od Telekoma. Da, njima je jedno od glavnih obrazloženja da to što je on u državnom vlasništvu. Zato je neefikasan. Jer mi smo nesposobni, to oni otvoreno kažu. Ne kažem ja da su nesposobni. Oni kažu, mi smo nesposobni, tu ima nepotizma, tu ima protekcije, tu ima partijskog upravljanja u firmu. Pa izvinjavam se, zar država tome ne može lakše da stane na put, nego to će fino da reši stranac. Zašto te teme o prodaji Telekoma uopšte nema u medijima sa nacionalnom frekvencijom? O tome se ne priča. Pa zato što bi svako razumno objašnjenje bi ukazivalo da Telekom ne treba prodavati. Ali moram nešto da vam kažem. Ipak u ovom svetu vlada nasilje. Kao što svako zna da je naš vitalni interes Srbije, bez obzira ne postoje dobre imperije, ne postoje ni dobre vlade, dobronamerne, ali postoje
ljude i narode rukovode interesi. Naš je interes vojnog saveza sa Rusijom ogroman. Jer u tom slučaju smo mi onda stvarno bezbedni, istina onda pod uticajem Rusije, ali Rusija i prihvata našu robu. Rusija bi prihvatala našu robu, ne zato što nas voli, nego što je to roba koja njoj više treba, nego što naša hrana treba Zapadu koji se guši u proizvedenoj hrani. Mi se stalno hvalimo, mogli bismo da hranimo pola Evrope ili celu Evropu, a zaboravljamo da dodamo, ali se Evropa guši u proizvedenoj hrani i ne znaju više ni šta će sa mlekom, ni šta će sa sirom, ni šta će sa mesnim prerađevinama, ni sa mesom. Evropa se u poljoprivrednoj proizvodnji guši. Čak je jedno vreme, i to ne kratko, ograničavala svoje proizvođače da proizvode. Pa zašto bi od nas uvozili? Sa Rusijom nije tako, pa smo prirodno upućeni. Mi možemo svoju proizvodnju, ako se odlučimo za poljoprivrednu proizvodnju, ili ako dozvolimo, obratite pažnju što sam sad rekao, osnovni problem, to sam rekao i na vaše prvo pitanje, je što vlada ne dozvoljava privredi da se razvije. Ne da je ne podstiče dovoljno, nego ne dozvoljava. Baš znate, kad hoćete nešto da ne dozvolite, onda je najbolje da nešto počnete da podstičete, pa kad vidite da jednog podstičete, svi ostali odustanu. Ako vi podstičete jednog proizvođača, plaćate mu radnike, što naša vlada radi, na teret poreskih obveznika, dajete mu besplatan teren, dajete mu besplatne hale, dajete mu besplatnu infrastrukturu, dajete mu povoljne takozvane kredite i subvencije iz državnog budžeta, onda svi ostali, vi date jednom, svi ostali proizvođači beže sa tog tržišta. Jer oni koji nisu zaštićeni u države, na takvom tržištu nemaju šanse. Na dirigovanim tržištima, na komandnim tržištima, gde država komande želeći da usreći svoje građane i pričajući da će da usreći svoje građane, vi u stvari odbijate sve ostale. Pa evo, zamislite sada da se javi neki investitor da kaže, ja ću, recimo iz Južne Koreje ili iz Japana, kaže, ja ću na drugoj strani, na Dunavu, da gradim Beograd na Dunavu. Ovde će biti Beograd na Savi, tamo će biti Beograd na Dunavu. A vi kažete, izvinite, vi ne možete, jer mi smo, ipak će biti malo mnogo dva Beograda na vodi, a mi ovo već pomažemo. Već smo dali i teren i raščistili i imali određene troškove. Šta će onda uraditi? On će da odustane. Kako bi bilo da se sad neki drugi proizvođač automobila pojavi? Da li bi on mogao da konkurentan bude u Srbiji uz ogromne povlastice koje su date Fijatu? Ogromne. Plaćeni radnici, hale, infrastruktura, sve. Drugim rečima, ne zvuči logično, ali podsticanje u stvari odbija mnoge. A šta još odbija? Odbija i nesigurnost, pravna nesigurnost. Da vama kao preduzeću, ako imate nekog ozbiljnog dužnika, taj dužnik zaista plati. Na sudu da ga dobijete, ako on to odbije, treba taman dovoljno dug period da vi bankrotirate. Ali, ako imate nekoga ko može da telefonira sudijama da malo taj proces ubrzaju, da mu objasne koliko ste vi važni za Srbiju, onda će ti taj dug moći biti naplaćen. Ili, ako možete da vi ne platite dug, a da sudija u trenutku kad treba da vam prinudno naplati i da vas otera u bankrot, dobije poziv iz visokog mesta, da to ne radi, ni pošto jer je taj čovek jako važan za Srbiju, veliki investitor, dobrotvor, da sve zavisi od njega, to se ne događa samo u Srbiji, nego u mnogim zemljama, sa slabim pravnim poretkom, onda ćete vi u sprezi sa vlašću i sa partijom na vlasti moći da pravite velike poslove. Ali to nije tržišna privreda, to nije snalaženje. To je u stvari komandna privreda.
Kako gledate na meru smanjenja plata i penzija u javnom sektoru? Obratite pažnju da tu moramo biti vrlo oprezni u ocenama, mada sam ja na početku ovog našeg razgovora rekao da je to u stvari bankrot države pred penzionerima. Država nije htjela da bankrotira pred međunarodnim bankama, nije htjela da bankrotira pred domaćim bankama sa stranim kapitalom, nije htjela da sedne sa njim i da kaže mi ne možemo da plaćamo, vi znate da mi ne možemo da plaćamo, hajde nekako da se dogovorimo kako da reprogramiramo, to je taj bankrot. Kad reprogramirate dugove, vi ste bankrotirali, sad vam reprogramiraju dugove da bi izvukli onoliko koliko mogu da izvuku od vas. Hajde da reprogramiramo dugove, hajde da napravimo razvojni program, pa da mi za 7 ili 8 godina možemo da počnemo vama da vratimo. Prvo da se više ne zadužujemo, a zatim da počnemo da vam vraćamo, pa će biti dobro i vama i nama. Tako je mogla država da uradi i otprilike vi ste pomenuli Sirizu i pomenuli ste da je otprilike tako Siriza i Grčka postavila svoje. Vi ste znali da mi to ne možemo da vratimo, vi uporno insistirate da mi to vratimo, mi to ne da nećemo da vratimo, mi to ne možemo da vratimo. Vi insistirate da uzmete nekoliko ostrva ili već šta je Merkelova na početku pominjala, sada to sve ređe pominje, neka daju nekoliko ostrva, neka daju ovo, neka daju... Da preuzmete naše resurse i da će onda biti sve u redu, a mi ćemo biti najamni radnici ili kulučari ili zovite kako god hoćete na vašim sredstvima. To je otprilike... To je nešto na što će Evropa i banke u krajnjoj liniji možda na kraju i pristati. Kad se saberu sve mogućnosti, pa i mogućnosti takvih eksplozivnih destabilizacija u Grčkoj, na Bliskom istoku, na Balkanu, da u Ukrajini i u nalet, u napadu na Rusiju, da će možda ruska armija morati prvo da povuče atomski obarač. Jer će razmisliti, sudbina Indijanaca nas jako je zabrinula, a pošto po svemu vidimo da smo mi otprilike jednako tako tretirani i da treba da trčimo oko američke armije dok i posljednjeg ne skinu, jel da, strelci, kao u kaubojskim filmovima, tako Amerikanci zamišljaju borbu protiv primitivaca. Pa će verovatno i sa nama tako postupati i istrebiti nas na kraju kao Indijance. Neki će reći ne, to nije, oni su civilizovani, ali sudbina Indijanaca, sudbina Sirijaca, sudbina u Iraku, sudbina u Libiji ne govori u prilog tome da će se ponašati prema pokorenim nacijama kao prema Danskoj ili čak Finskoj ili čak Holandiji, nego će se ponašati onako kao prema Iraku i Libiji. Ali da li je penzije trebalo smanjivati? Pa, znate šta, da li je trebalo smanjivati? Da li ja mogu da napravim od ovoliko vode supu, litru supe? Ne mogu. Ako nema novca, ako su prihodi državni nedovoljni da se isplate penzije, onda je i penzije trebalo smanjivati. Ali kaže ušteda na penzijama je na mesečnom nivou 210 miliona evra. To ostavite, neke i 20 miliona, prvo o tim proračunima raznih ekonomista, pa čak i onih kojima je to profesija, teško je rast. Kao to je prava sitnica. Pa šta, zašto je neko smanjivao penzije? Što mrzi penzionere? Ne. U odnosu na nedostajuća sredstva ove države, mislim, u odnosu na tu cifru. Ja mislim, znate, kad pogledate ukupne rashode države, onda ćete na onoj piti, kako to je, statističari vole da zovu, videti da najveći, ali daleko najveći deo je subvencije za penzije i
ne samo subvencije iz budžeta, i javna i plate radnika u javnom sektoru. To su dve stavke koje su najveće. Pinoče je jednim nasilnim metodom, a to se ističe kao u literaturi američkoj, to se ističe kao najbolji primer tranzicije. Pinoče je jednostavno ukinuo penzije i otpustio silne radnike, a mnoge je i poubijao, jer kad neki nastradaju u logorima, ti više i ne misle da im je penzija. Ostali koji prežive, ostali ne misle da im je penzija baš toliko važna. Važno je da se iznese živa glava i da se dobije parča leba i litar jogurta ili mleka i da deca prežive. Znate, kad se zavede teror u državi, da li vam neko, kad se seća okupacije, od 41. do, ne ove sadašnje, nego od 41. do 44. pitajte nekoga građanina, kako se seća okupacije? Da li se seća da su penzije bile male ili plate da su bile male? Da li se po tome seća okupacije? Pa to niko ne pominje. Pominje da su izvodili ljude iz kuća i streljali pred kućom, a druge su odvodili u topovske šupe pa ih streljali sutradan. A treće su streljali pa vešali po Terazijama. Po tome pamte. I u odnosu na to, to što su bile male plate ili što nije bilo slabo snabdeveno tržište, sve je to zaboravljeno. Tako je Pinoče lepo iskoristio za finansijsku konsolidaciju period kada je ljude ubijao na stadionima, a oni koje nije ubio bili su srećni i presrećni što su i bez penzije i bez plate i bez svega samo slobodni i mogu da žive i da dišu. Dakle, ekonomska politika ove vlade... Bojim se da u mozgovima korporacija taj model ne živi kao jedan dobar model finansijske konsolidacije. Taj Pinočeov diktat, jer nije samo u Čileu on primenjen 70. godina. U mnogim zemljama je primenjen. Što isto čini nas sve nervoznim, da kažem, partnerima u pridruživanju kapitalističkom svetu, odnosno Evropskoj uniji i NATO. Ono što sam htjela da vas pitam je, dakle, da li je ekonomska politika ove vlade jedina moguća u ovakvim uslovima sa vaše tačke gledišta? Pa ja ću vam nešto reći. Kad vam je nož pod grlom, da li razmišljate o drugim mogućnostima osim onih koji vam šapuće na uvo onaj ko vam drži nož pod grlom? Pošto je nasilje prvi faktor i drugi i poslednji od prvog do 392. faktora kako nastupaju te korporacije. Znate šta bi se desilo kad bi se neko setio neke bolje politike? Desilo bi se to da bi u prvoj fazi bila blokada, pa uvođenje viza, pa uvođenje zabrane izvoza, zabrane uvoza, pa bi posle toga, ako bi se još mnogo, kako to kažemo, gicali, onda bi bilo bombardovanja, a možda bi onda bilo i malo žešćih bombardovanja od onakvih kakve smo već imali. Dakle, probala je Srbija na neki način da se otme, ali su rekli, ako hoćete da se otimate, to ćemo proglasiti vas neprijateljima čovečanstva. I kad vas proglasimo neprijateljima čovečanstva, tada gde god vas ko sretne ima pravo da vas ubije. A ne čini li vam se Drugim rečima, vlada nema mnogo prostora, osim da radi ono što im kažu, a usput da vodi samo marketinšku kampanju da što duže ostanu na vlasti, jer je jedan deo društva na neki način povlašćen i korumpiran, da drži ostalih 99 ili 98% u pokornosti. Upravo se na to i odnosi moje sledeće pitanje. Taj sve agresivniji politički marketing od koga većina nas više i ne može da vidi pravu ekonomsku politiku vlade, već jednostavno njegovu dominaciju, mislim, na politički marketing. U ovom trenutku prava ekonomska politika je prilagodite svoju potrošnju, dakle smanjite potrošnju i prilagodite svoju potrošnju onome što proizvodite, a mi vam ne dozvoljavamo ni da proizvodite. Jer izvinite, kada je Evropa zaustavila
Južni tok. Zašto ga je zaustavila? Kada je, ako žele da pomognu Srbiji i Bugarskoj, ako žele stvarno da pomognu, položaj Srbije i Bugarske bio bi, ja neću da kažem fantastičan sa Južnim tokom, ali bi bio mnogo povoljniji sa Južnim tokom nego bez Južnog toka. Ali bi to naravno pomoglo i Rusiji. Ali to nisu dozvolili. Jednostavno, Evropska unija to nije dozvolila. Mogu oni to raznim eufemizmima da pokrivaju, da kažu to nije u skladu, mislim, može šta znači, to nije u skladu sa spoljnom politikom Evrope. Pa šta je u skladu sa spoljnom politikom Evrope? Sa spoljnom politikom Evrope i NATO-a je u skladu da se mi svrstamo nedvosmisleno, ko što tu nas i guraju, u protivnike, u jurišnike na Sibir. U protivnike Rusije, u jurišnike na Sibir, kao što je Hitler zahtevao i od ostalih naroda koje je porobio. Hrvatske su trupe jurišale u Staljingradu. Ne sadašnje Hrvatske nezavisne, nego one nezavisne. Pa, to se smatra normalnim. Značaj Srbije u ovom trenutku je mnogo važniji u tome da li će uspeti da nas gurnu u savez sa NATO-om i stvoriti od nas jurišnike na Sibir, jel da, i saveznike u ratu protiv Rusije, ako do tog rata dođe, ako ne uspeju Rusiju da iznutra rastoče, kao što misle da hoće. I to je najveći, i sad mi kažemo to je to slobodno tržište i slobodna politika. Ne, to je jedno nasilje i mi treba da znamo da smo pod pritiskom nasilja. To je teror velikih finansijskih korporacija. Dobro, svaki, taj teror ima manifestacije sa relativno malo žrtava u ljudstvu, jer ne možemo da kažemo da nas masovno ubijaju. Mada kad se gleda ovo uranijumska epidemija raznih malignih oboljenja, Boga mi možda možemo da mislimo da nas i masovnije malo ubijaju nego što mi mislimo. Ne bih sada širim neke alarmantne i panične vesti, ali verovatno kada se udvostruči broj umrlih zbog bombardovanja, da onda ima i takvih nekih indikacija, ali o tome neka govore oni koji su za to stručni. Međutim, u ekonomskom smislu, zaista, vi gledate što se događa i sa zemljama koje su već ušle u Evropsku uniju, pogledajte u Hrvatskoj, zatvaranje brodogradilišta, zatvaranje rafinerija, podređivanje interesa periferije interesima osovine i centra. A da li je naša ovakva ekonomska situacija posljedica činjenice da je kapitalizam u Srbiji dočekan sa oduševljenjem? Pa i to je smanjilo otpor. On jeste dočekan sa oduševljenjem. Zato što se... Ali kažu, nisu ali ne zato što su ljudi, u kapitalizmu ne, nisu svi ljudi kapitalisti. Nisu svi ljudi kapitalisti, to je prvo što je svako verovao. Sad bi možda bio otpor malo veći. Ali drugo, ono što se kapitalizmu mora odati priznanje i zbog čega je kapitalizam i u Beogradu i u Srbiji dočekan sa velikim oduševljenjem, to je snabdevenost tržišta. Ono što danas postoji u centru Ušće, u Delta City-u, u centru Mercator, u centru Merkur, u centru, sad sam propustio pa ću ispasti da ove reklamiram, a druge da ne. Dakle, u tim velikim tržnim centrima. Ali sve u velikom Beogradu, malo manjem Nišu, Kragovicu, unutrašnjosti toga nema, Novom Sadu, naravno. Zato što unutrašnje tržište nije dovoljno veliko da bi to opravdalo. Ali dozvolite da je i unutrašnjosti, recimo u jednom, ne znam, Beočinu ili u neko mesto, mi recite, ili u Bujanovcu ili u koje ono pored Kraljeva mesto, sad sam zaboravio. Manje tražite. Manje mesto. Vrnička Banja.
iz Niške banje. Vrnjačka. Vrnjačka, da iz Vrnjačke banje svakom daleko bliže da skokne do Niša ili da skokne do Beograda, nego do Trsta i Frankfurta. Je li tako? A da nađe svu robu koju može da nađe i tamo. Prema tome, ta snabdevenost je ljude oduševila. Mi često zanemarujemo taj stepen. Znate, kada bi sada jedna vlada, jedna dobronamerna vlada rekla, mi smo zaista žrtve ovog antiliberalnog, ovo nije neoliberalno, ovo je antiliberalni model kapitalizma, jer se ipak diktira sve na uvo šta mora da radi vlada, pa i šta smeju da rade pojedini kapitalisti, s tim što se strancima sve dozvoljava da rade što god hoće, oni su bukvalno i zaštićeni. Ali narod to s ljubavlju trpi, jer alternativa je, hajde mi da trošimo prvo koliko možemo. Potrošnja odmah pada za najmanje 20%. A pošto bismo bili izloženi drugim vrstama ekonomskog terora, bila bi potrošnja pala i za 30%. A snabdevenost, koliko bismo vrsta deterdženata mogli da, i kojeg mogli da uvozimo ili proizvodimo. I setite se perioda koji isto nije bio neki težak period. Kad smo imali u samoposlugama 2-3 vrste deterdženta i 4-5 vrsta šampona. I kad bi sada sveli asortiman na takav jedan asortiman, pa ja mislim da bi se digla kuka i motika. I da bi svi rekli, sram ih bilo, to su zlikovci, to oni sede i jedu inostrane dvopeke kod kuće i jedu mađarske salame i jedu talijanske sireve, a narod jede homoljski sir i jede kraljevački kajmak i to mu je vrhunac zadovoljstva. Molim vas lepo, gde to može? A gde je buđola, a gde je gorgonzola, a gde je ovo, a gde je ono? Da li je tačno da bi ta snabdevenost, odnosno slaba snabdevenost, za koju ima osnova? Jer ako ćemo pravo, kad bi se smanjila potrošnja i kad bi se više trošilo ono što sami proizvodimo, pa verovatno bi nestalo i javnog duga i deficita u razmeni s inostranstvom. Ali to je jednostavno nemoguće zbog toga što bi potrošači to doživeli kao gori atak, nego to što ne mogu da popravljaju zube, jer je to sada skupo, što ne mogu da školuju decu na fakultetima, jer je to sada skupo, što ne mogu da se leče, jer ih često upućuju na privatno zdravstvo koje je mnogima nedostupno, što ne mogu da primaju, što gube mesta, što gube radna mesta, čak i male plate, gube, to sve je to žrtvovano samo da bi samousluge i veliki tržni centri bili puni, jer je narod zadovoljan kad vidi to šarenilo roba. Evo za kraj ostavim jedno čisto ekonomsko pitanje. Da li je dinar precenjen? Ako jeste, kome to najviše odgovara? To je jedno od težih pitanja i za same ekonomiste, ali svi znaju, svi se slažu da je dinar precenjen. To je lako i pokazati. Dinar je u trenutku kad je počeo da funkcioniše posle 2000. godine, jel da, kada se otvorila naša privreda. Mislili smo da se otvorila, u stvari ostala jako zatvorena u smeru prema tamo. Naš dinar je, odnos dinara i evra, koji tad još nije postojao, ali je postojala marka, a marka je 2 evra, bio je 1:2. Bio je 60 dinara za evro. Opšti nivo cena od tog perioda, od 2000. do danas, povećan je bar 6-7, možda i više puta. A strana valuta, odnosno evro, kao, da kažemo, reprezent konvertibilnih valuta, povećan je 2 puta. I sad, kako objasniti da su sve robe poskupile 6 ili 7 puta,
A jedino jedna roba, a to je strana valuta, koja može sve ostale da kupi na mestima u svetu gde su te robe najjeftinije, ta je samo dva puta povećana. Kome prema to tome, odgovara? To odgovara uvoznicima, to odgovara stranim privredama koji izvoze nama, ali budimo pošteni, odgovara i svima jer drži neku stabilnost. Šta mislite kad bi sad neko rekao, e pa stvarno, upravuje ovaj koleginica Marina, baš je lepo rekla na televiziji, dala jedan mudar savjet i njen sagovornik, onaj ne znam kako se zove, da se ta anomalija, da se taj defekt ispravi, to znači da bi odjednom skočio tri puta evro, pa bi mjesto 120 bio, ne znam, 360. To bi povećalo dugove, to bi povećalo nesigurnost uvoznika, to bi upropastilo mnoge koji uvoze, prerađuju i prodaju, je li tako? To bi izazvalo inflaciju i to ne znamo nikoliko. Prema tome, takvi su, ta stabilnost ima svoje dobre strane. Propustila vlada i Narodna banka, propustili su u prošlosti da postepeno prilagođavaju kurs nečemu što bi bilo ekonomski u redu. Ali znate, devizni kurs ima zadatak jedan u ekonomskoj teoriji, se to jako lako pokazuje, da čisti tržište. Znate, kada bi ovaj, u suštini da banke, da ste naše domaće banke sa stranim kapitalom ne dolivaju stalno evre, povlačeći iz svojih centrala, jer kapitala je jako mnogo novca na svjetskom tržištu slobodnog, oni presipaju to ovamo, ne da bi nama napakostili, nego što ovdje mogu lepo da zarade na visokim kamatama, i onda bi ovaj, te, kako se zove, taj kurs održavan je ne veštački, nego na jedan specijalan način, stalnim dolivanjem. Kada bi prestali da dolivaju, kurs bi samo otišao gore. Nestalo bi evra, jer svi traže evre da mogu da uvoze. Nastavit ćemo ovo i u nekoj drugoj novoj emisiji Kraljevačke televizije. Hvala vam lepo. I vam hvala, gospodine Cvetičanin, na vremenu koje ste izdvojili za ovu emisiju i njene gledaoce. Njima na kraju poruka, kažu, problem komunikacije obično jeste u tome što ljudi čuju samo ono što žele da čuju. Hvala na pažnji i prijatno večer.